Šta je meni već fascinantno u Facebooku? U Facebooku rade jako pametni ljudi, ali isto tako i jako paranoični. I oni strahovito dobro reagiraju na svaku potencijalnu prijetnju. Kad se Twitter pojavio kao nekakav ozbiljan konkurent, oni su vrlo lukavo presložili svoju strategiju tako da bi eliminirali njih kao opasnost. Kad je došao Instagram, uspio su ga kupiti. Kad je došao Snapchat, ono niče stvarno ono imaju prednost ku pokeru, onaj koji ima više novaca može stalno ono više dizati, zapravo imaju prednosti. I dok god se oni boje tih nekakvih konkurenata, a još uvijek se to bavi nekakvim društvenim mrežama i social networkingom, da će oni pobeđivati. Jer imaju veliku prednost, a dovoljno su paranoični da se ne, da ne dopuste protivniku da se razmaše. Njima je bilo jasno ono, da će Snapchat, ako ga izignoriraju, i potencijalno prestići, on će sad napraviti sve da ono nema razloga da neko ode na Snapchat. Tako da, ako malo, koliko ja to pratim zadnjih par godina, mislim da će Snapchat nastaviti pored Facebooka, ja? I sljedećih nekoliko njih koji će pokušavati njima ući u njihov teren.